Wow, kako lijepo! Ljudi, gledajte, nacrtala sam veoma slatku mačku. A kako vam se čini? Ja imam konja. A ja imam paku. O, šta se dešava? Leslie, tvoj crtež oživeo je. Šta? I naši također? Nemoguće. Kako se to desilo? Učitelju, objasnite šta se dešava. O, to su čuda. Znam kako da ih se rešim. Ovako je bolje. A vi odmah odlazite. Umetnički izazov. Počinjemo. Ljudi, sva vaša pažnja treba da bude na meni. Crtat ćete flomasterima. A crtat ćete najpoznatiju pevačicu Rumi. Sigurno svi znate. Treba da nacrtate njen portret. A najbolje od vas će dobiti kartu za njen koncert. Hajde, deco, saberite se. Tačnije, uzmite flomastere u ruke i crtajte. Hajde, Rumi je pred vama. Pozira. Dobro, već znam šta treba raditi. Odmah počinjem. Crtam kosu, zatim glavu, lice. Dalje crtam telo. I ne zaboravljam na mač. A sad ću sve obojiti. Koristit ću različite flomastere. Kako lijepo. Rumi ima tako lepu kosu. Moram da joj dodam volumena. Koristit ću konac. Eto, sad je kosa na mom crtežu isto tako mekana kao kod Rumi. O, Kurt je skoro završio. A da li moj crtež liči na Rumi? O, ne. Loše, sve loše. Šta da smislim? Da pogledam. U rancu sam imala časopis grupe Rumi. O, da. Evo je bojanke. Odlično. A već imam gotovi crtež. A meni samo ostaje da ga lepo obojim. To je najlakše. Da, super mi ide. Svaka čast. Ma dajte. To nije bilo teško. Dakle, želim da svaki detalj bude isti kao kod prave Rumi. Super! Tracy, a šta je kod tebe? A ja ću učiniti Ruminu kosu sjajnom. Naneću lepak na crtež. Da, a zatim ću dodati puna šljakica. Evo ih. Da, tako je. Sipat ću što više. A sad se treba rešiti viška šljakica. Oduvat ću ih. Tako je bolje. Celo lice mi je u šljakicama. Čak mi je ušlo i u nos. Sad ću da kinem. Dajte mi maramicu. Bolje mi je. Ups, Tracy, izvini. Kurt, šta si uradio? Šta? Propastio si mi crtež. Kako si mogao? Tracy, kriv sam. Uzmi moj crtež. Hvala, Kurt, volim te. Deco, vaše vreme je isteklo. Pokažite šta ste uradili. Tracy? Odlično. A šta je kod Kurta? Da vidimo. Fuj. Užasno. Okej, a šta je uradila Leslie? Wow. Kakva detalizacija. Dakle, Leslie je pobedila. Da! Pobedila sam! Sada idem na koncert K-pop grupe. Ljudi, osvojila sam 3 karte. Nevjerovatno. Podelit ću sa vama, a vi ste moji najbolji prijatelji, a bit će mi drago da idemo zajedno. O, tako se lepo provodite. Ćao, kakav je bio koncert? Znam da je bio super. A sada novi zadatak. Gledajte. Crtat ćete olovkama. To je lako, zar ne? Ali šta ćete crtati? To je pitanje. Ovo je balerina Cappuccino. Znala sam da će vam se svidati. Okej, deco, možete početi. Hajde, vaše vreme već prolazi.
crtajte. Odlično. Moram da shvatim parametre. Jasno. Sad ću nacrtati. Da li sam tačan? Da, sve u redu. Joj, balerina Kapućino je tako lepa. I ja sam zaljubljen u nju. Volim te. A šta je sa Kurtom? Kao da je pod hipnozom. U redu, to je čak i dobro. Sad ću da mu uzmem olovke. A sad ću ih uništiti. Tako je. Ovo je odlična šala. A Kurt čak ništa nije primetio. Okej, a vreme je da ja počnem da crtam. Prvo ću nacrtati srce. Odlično. A zatim ide baletska suknjica. Posle ću nacrtati ruke, glavu i sve ostalo. Ispada odlično. Ostalo je da obojim sve to. Joj, moja balerina je tako slatka. Divno. Ovo mi više ne treba. Šta se desilo sa mojim olovkama? Leslie, jesi li ih ti uništila? Šta? Leslie već ima crtež? I Tracy je skoro završila. Nemoguće. Ideja. A šta ako ukradem olovke od Tracy? Ona čak neće ni primetiti. Kako sladak crtež. Šta? A gde su mi olovke? Gde su mogle da nestanu? Bile su tu. Možda su pale? Ja, ispod stola su opet nalepili gomilu žvaka. Treba to skinuti. Ideja. Šta ću mi olovke kad mogu da iskoristim žvaku? Da, sad ću napraviti lepu suknju od nje. Odlično. A gornji deo ću ukrasiti kamenčićem sa maskicom mog telefona. Odlično je spalo. Deco, vreme isteklo, želim da vidim vaše radove. Jeste li nacrtali? Pokažite. Balerina Kapućino i ja ćemo ocenjivati. Svako je dobio jedinstven crtež, ali ko je pobedio? Da vidimo šta ima Leslie. Lepo, lepo. A šta je kod Kurta? Ups, jesi li ga pocepao? To nije dobro. A šta je uradila Tracy? Baš kreativno. Tracy, ti si pobedila. Hvala. Sad ćete crtati bojama. Svako ima tube i paletu. A znate šta ćete crtati? Gledajte, to je Labubu. Odlično, znam da svi volite Labubu, ali prestanite da se svađate. Dosta. Treba da crtate. Uzgred, vaše vreme već ide. Počnite. Dobro, treba mi crvena boja. Istisnut ću je u paletu. Tako je, istisnut ću sve pomalo. Sada uzimam četkicu, a sad ću vam pokazati trik. Da, tako sam i hteo. Ok, crtam Labubua. Za početak kontura. Da, tako je. A sad ga treba obojiti. Dodajem plavu boju. Posle narančastu. Lepo mi ide. Ja sam pravi umetnik. Kurt ima tako smešnog Labuba. Ok, meni ne trebaju četkice niti paleta. Koristit ću samo boju. Nacrtat ću odmah nekoliko šarenih Labuba. Tako su slatki. Zeleni je gotov. Ostalo je nacrtati još žutog. Super!
A sada dodajem detalje u boji. Da, cool. Zatim ću nacrtati lice. I tako ću uraditi sa svakim labubom. Tako mi se sviđa. Oho! Tracy tako lepo crta. Sad ću da je zavitlavam. Povući ću je za kikicu. Glavno je što jače. A, Kurte, zašto me vučeš za kike? To boli. Što? Nisam te vukao. Ej, što ti mene guraš? Odlično, upravo sam to i htela. A sad ću da uništim njen crtež. Pritisnut ću ga jače i povući. Eto! Haha, sad ima samo šarane mrlje. Šta? Kako se to dogodilo? Neko mi je uništio crtež. Sad to izgleda užasno. A ja sam skoro završio sa crtanjem. Ostalo još par poteza. Obojit ću telo. Da. Što? Kurt ima odličan crtež, ali njega će uništiti. Prasut ću vodu. Ne! O ne! Moj crtež je uništen, samo ne to! Kako se to dogodilo? Ne brini, Kurte, znam šta treba raditi. Uzmi sunđer. Tačno! Hvala, Leslie! Sad ću sve obrisati. Stani! Ne! Sad je postalo još gore. Imam rupu! Mada, znate šta? Imam ideju. Uzet ću makaze. Aha. A sada uz pomoć sunđera nanosim boju. Još malo. I uspelo mi je. Zatim ću zaokružiti i dodati detalje. Nacrtat ću lepo lice. Ispalo je čak i bolje nego što je bilo pre. Sviđa mi se. Što? Kurt je napravio novi crtež, pa čak i bolji. Joj, ostalo je malo vremena, a ja nemam crtež. Moram brzo da počnem da crtam. Joj, sve vreme sam potrošila na šale. Brže, brže, crtam. Ja već neću stići da ga obojim. Nema veze, nadam se da će proći ovako. To je to, vaše vreme je isteklo. Pokažite crteže. Leslie, tvoj crtež je nedovršen. Kurt ima dobar crtež. A Tracy uopšte nije uspela. Dakle, Kurte, ti si pobedio. Nagrada je tvoja. Da! Sad imam velikog labubua. Tako je mekan i sladak. Tracy, hoćeš da ga pomaziš? Naravno, hoću. Tako sladak. Ja hoću. Je li Dili? Za malo me nije ujeo. Sve jasno. Sad sam ljuta na vas i na labubua. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao.